čudesna sudbina ili ne. Slučajnosti kažu da ne postoje. Život nas spaja sa pravim ljudima u pravo vreme, pa i onda kada se to vreme čini bezizlaznim. Isidora Bjelica i Jovana Hismajer upoznale su se i zbližile u baš takvom teškom životnom trenutku. A danas sa ponosom predstavljaju knjigu U pomoć prijateljice, koja je nastala na osnovu njihovih priča i druženja. I jedna i druga kažu da ranije nisu imale baš najprijatnije iskustva kada je reč o ženskim prijateljstvima. Ja sam doživjela tipa situaciju da mi jedna stvarno od najboljih prijateljica mi se uopšte ne javi od kako sam se razbolala, pa čak dve jako bliske prijateljice i onda se negde osjećaš krivim, ne znaš šta ćeš, porodično smo provodili puno vremena i pomoglo mi to da shvatim da se ne ljutim. Da razumem. Kad pogledaš, da kažem, iz njihovih cipela, onda to razumeš. Prvo, kad je u pitanju bolest, ima puno straha. I onda ljudi, malo mi to neprijatno, kad neko umre, ne znaš šta ću da pričaš, ali ja objašnjam, dok smo živi, živi smo, nismo umrli, nije neprijatno. Ja se manje žalim nego ovi koji, da kažem, imaju puno manje problema od mene. Ali je jako prisutan strah. Mislim, baš smo Deki Pantelić jedan put zajedno o tome pričali, koliko su nam isto iskustva. Znači, koliko se stvarno te pretvaraju u crnu mačku, čoveče. Ova knjiga plod je jednog prijateljstva, pisama podrške i saznanja, slučajnih i namernih susreta iz kojih se rađa i dualna terapija koju ove dve dame kreiraju, a samo jedna od vežbi podrazumeva da u stresnim situacijama kada želite da iskalite bes na nekome, vi uradite upravo suprotno. Sve ove metode nastale su iz krhkosti, ranjivosti sličnih situacija koje svi preživljavamo. Ono što je mene lično iznenadilo jeste koliko je ona osjetljiva, nežna i krhka. To je, kako da vam kažem, to je za mene, iako ja radim sa ljudima, imam neko iskustvo, znači ipak mogu da procenim ljude upravo zbog toga, za mene je to bio veliko iznenađenje. Znate, potpuno nešto drugačije od njene medijske slike, gde je ona uvek oštra i britka na jeziku i uvek kaže svoje mišljenje i tako dalje, a privatno je jedna od najnežnijih žena. Svi smo mi donekle takvi. Mi, na neki način, svi mi imamo neki svoj, da kažem, neko svoje lice ili neki odrbeni mehanizam. Možda je to najbolje tako i nazvati. Zato što je u suštini i bolje da zapravo ljudi ne znaju koliko ste zapravo nežni. I da i nekada i najmanja stvar i najmanja sitnica može da vas povredi. Strašno je važno shvatiti da zaista ne moramo da primimo ništa loše što nam se daje. To je ono, na primjer, na čemu insistiramo Jovana i ja, kako da mi ne držimo otključana vrata od svog stana, jer neko može provali, pa treba znati zaključati to svoje biće, da ne može baš svako da vas povredi. To je za mene, recimo, bilo jako važna lekcija. Isidora i Jovana kažu da jedna drugu dopunjuju koristeći različite tehnike. A koliko su se one same zapravo promenile? Mnogo sam se promenila, mislim, što je i dobro. Znate, meni je uvek bilo malo čudno kada ljudi kažu da se ponovo rodim, sve bih isto uradila. Mislim, znate, to je malo... Zašto? Ako znamo, ako imamo više znanja, ako znamo kako da se postavimo u nekim situacijama, da kažemo ne, što je u stvari za mene bilo najteže, hoću reći da mi je pomoglo, da nisam ista Jovana pre svih tih stvari i danas. I onda kada se mi menjamo, tog momenta kada se mi menjamo, počinje se menja i naša okolina, što je u suštini jako dobro. Znate, ti neki prijatelji koji su vam bili prijatelji više nisu pored vas, ljudi dolaze čak do razvoda brakova, do velikih i bitnih promjena, onda kada vi osvestite sebe i svoj um. Veliki problem je ovdje što ljudi ne samo kad se suoče sa najtežom dijagnozom, nego kad dobiju otkaz, kad imaju razvod, kad postanu impotentni. Oni ne shvataju da njima instant treba neka vrsta, znači, terapeutske pomoći. Ja mogu otvoreno da kažem i za sebe. Ja sam sigurna da sam u nekim bivšim situacijama koje su bile manje tegobne, zaista tada radila, da kažem, možda ne bih ni došla do ekstremno ovakvih stresnih situacija. Znači, prosto svakom čovjeku treba to, jer je to u stvari vežba za podizanje svesti. Zašto smo mi na ovoj planeti?
da bismo se osvestili. I ono što jeste uopšte svetski novi trend, da ne moramo svi kao što ja to osvešćenje da doživljavamo kroz jako teške situacije. Ova knjiga pokazuje da možemo kroz jedan normalan život i kroz puno, da kažem, iskušenja da podižemo svoju svesnost.